Nekada gradonačelnik Niša i direktor Pošta Srbije, a danas narodni poslanik i predsednik izvršnog odbora Demokratske stranke. Gost emisije 15 minuta je Goran Ćirić. Gospodine Ćiriću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala i bolje vas našao. Za početak da krenemo od vašeg poslaničkog angažovanja. Listajući sajt Otvorenog parlamenta koji prati rad narodnih poslanika u Skupštini Srbije, jasno se vidi da ste vi jedan od najaktivnijih poslanika iz Niša. Govorite o mnogim zakonima, o različitim temama, pa prosto pitanje koje se nameće na osnovu nekih mojih prethodnih razgovora sa vašim kolegama iz skupštinske klupe. Da li je to zato što puno znate o funkcionisanju i lokalne samouprave i uopšte, da kažem, državne uprave, ili je prosto takav neki stranački dogovor da vi imate slobodu govora po svim zakonima ili po većim broju zakona koji se razmatraju u Skupštini? Svakako je važno neko iskustvo institucionalno i kada imate tu vrstu institucionalnog iskustva i odgovornosti koju ste nosili za sistem veći od dvoje ljudi, troje, desetoro ili kada vodite grad od 300.000 ljudi ili sistem privredni od 15.000, znate koliko je potrebno raditi i koliko je potrebno doneti odluka uz ozbiljne kompromise. Tako da je i sam nastup u Skupštini u suštini i definisan i tom vrstom odgovornosti. Ne možete se baviti samo kritizerstvom, ali je svakako bliža materija u svakoj oblasti i upoznavanju funkcionisanja od parlamenta, javnih preduzeća, budžeta, lokalnih samouprava. I, nažalost, evo, to bih želeo da istaknem, moj je cilj u parlamentu da, govoreći, a vrlo često se sad u javnosti zadržavamo samo na globalnim temama i na temama koje se tiču, recimo, republičkog budžeta, javnih preduzeća na nivou Republike, koje su u izuzetno teškom stanju, ali vrlo malo govorimo o stanju lokalnih samouprava i lokalnih javnih preduzeća, a ja mislim da je upravo važno vratiti fokus interesovanja javnosti na taj lokalni nivo, jer stanje u lokalnim samoupravama u Srbiji, u svakoj državi, je u suštini ona potka koja drži taj tepih čvrstim, drži državnu funkciju. I mislim da je vrlo opasno igrati se sa stanjem lokalnih samouprava u bilo kojoj državi, a posebno u Srbiji. Moje pokušaj da stalno, govoreći o budžetu, kao važnom, evo, to je aktuelna priča o rebalansu budžeta, sada smo pred usvajanjem novog budžeta, govorim i skrećem pažnju na to koliko je neophodno vratiti samopoznanje lokalnim samoupravama, jer, nažalost, imali smo zakone koji su skraćivali prihode i transfere prema lokalnim samoupravama, a o tome se vrlo malo govori. I to jeste moj cilj, mislim da je zadatak svih nas narodnih poslanika koji ne dolaze samo iz Beograda, a naravno i poslanika iz Beograda koji razmišljaju o svojoj lokalnoj samoupravi, da brane to pravo. I pomalo je apsurdno da i ja kao opozicioni poslanik i mnoge moje kolege iz opozicije više zagovaraju i bore se za transfere i veći nivo prihoda i veći nivo izdvajanja za lokalne samouprave i sam grad, nego sami ljudi upravo koji vode to, taj grad i svoje odgovornosti prema svojim stranačkim stranama. Da li mogu poslanici opozicije da nešto promene u tom delu i svojim, da kažem, maksimalnim zalaganjem? Čini mi se da prosto su veće šanse da nešto učine oni koji su na vlasti, dakle poslanici iz vladajuće većine, a oni u suštini znamo konkretno kad su se donosili ti zakoni oko umanjenja poreskih stopa poreza na dohodak koji se direktno slivaju u budžet lokalnih samouprava, glasali su za taj zakon i nisu bili nešto glasni po tom pitanju. To je stvarno zabrinjavajući podatak. Jeste, činjenica je da je sa usvajanjem jednostavnog zakona smanjenje tih transfera ili poreskih prihoda sa 12% na 10%, sa tih minus 2%, Nišu uskraćeno u transferu godišnjem oko 800 miliona dinara. I onda kada vidite posledice toga, da se, recimo, Niš zadužuje da bi održao tekuću likvidnost i da bi isplatio plate upošljenima u javnom sektoru, vidite da sama organizacija lokalne samouprave postaje neodrživa. Niko nije digao glas iz lokalne vlasti i rekao, to nije održivo stanje, znate gde to vodi, ako ti ljudi nose odgovornost za funkcionisanje grada, svakako je njihova dužnost da podignu taj glas i kažu i ukažu gde će to voditi i sam grad, ali i čitavu državu. Mislim da je to izuzetno važno pitanje i
naravno, neko će reći uvek je lakše opoziciji da napada neke zakone, ali možda je i prilika da se vratim u taj period od 2000. do 2004. godine, kada sam i nosio tu ličnu odgovornost za funkcionisanje grada, da smo mi imali grad tada 2000. godine, malo ko to pamti, ali može da se proveri, sa budžetom od nekih 10 miliona evra u dinarskoj protivvrednosti. Dakle, grad od 300.000 stanovnika sa 10 miliona evra budžeta u toj dinarskoj protivvrednosti. To naravno nije bilo dovoljno za funkcionisanje. Mi smo za 3 godine uz i političke aktivnosti i uz podizanje infrastrukturnih projekata, uz donacije ozbiljne, podigli taj budžet na 60 miliona evra za 2 godine. Znači, već 2003. godine taj budžet porastao na 60 miliona evra. On je rastao do nekog trenutka, 2004. do nekih 70 miliona evra. Evo, sada ćete vidjeti tu stagnaciju i kada imate podatke, a o tome se vrlo malo govori, da je planirani budžet grada Niša, da se planirani budžet grada Niša, evo, podaci iz septembra sa Skupštine, ostvaruje sa 50% od plana, to je vrlo uznemirujući podatak i mislim da je poslednji alarm i upozorenje za one koji vode grad da podignu svoj glas i nađu rešenje. Znači, mora lokalna samouprava po vama da bude agresivnija u smislu obezbeđivanja tih sredstava koji sleduju iz poreza i prihoda koje se ostvaruju na državnom nekom nivou. Naravno, to je zadatak svakog ko vodi grad i to jeste i njegova lična odgovornost i njegova referenca. Jer ja ne shvatam i tu vrstu i ličnog motiva u kome će se meriti upravo taj rezultat i neka bliža istorija će pokazati podacima na koji način je padao taj trend prihoda u gradu i budžeta sa kojim može nešto da se uradi. Na kraju to se vidi na našim ulicama. Evo, svako od građana Niša može da se prisjeti, a šta je to kapitalno urađeno u poslednje 2,5 godine. Jasno. A u čemu je razlika u toj, da kažem, agresivnosti, u toj borbi za bolji budžet, za bolje finansijsko stanje lokalne samouprave u odnosu na period dok ste vi bili gradonačelnik i u odnosu na danas? Da li je to razlika u nekoj političkoj volji možda i odnosu u vladajućim strankama? Svakako postoji i ta politička volja i taj realni uticaj i lokalnih lidera i ustrojstvo same stranke. Vi znate da je i građanski Niš rastao i njegova i pojedinačna i lična ambicija, posebno od 96. godine i građanskih protesta, kada se građanski Niš izborio za rezultate izbora. To je bio jednostavno bunt protiv krađe na izborima, građani su na ulici izborili te izbore i dizao se taj talas građanskog aktivizma. I sada kada svi govorimo i sedimo u tom parlamentu o evropskim vrednostima, zaboravljamo da su suštinske evropske vrednosti upravo učešće građana u donošenju odluka i jačanje kapaciteta institucija. Dve jednostavne osnovne stvari. Mi smo imali taj rast građanskog aktivizma koji je doneo veliku pobedu 2000. godine, opet u odbrani rezultata izbora na republičkom nivou. Niš je tada imao taj talas i energiju, gde smo u tom periodu 2000. do 2004. godine jačali institucije, ali i tim političkim uticajem uticali na proces decentralizacije u Srbiji. Sama činjenica i apsolutni autoritet predsednika vlade i predsednika vladajuće stranke Aleksandra Vučića govori o tome da nema čoveka u toj stranci koji može da kaže bilo šta što se razlikuje u odnosu na njegovo mišljenje i da prosto imate inhibiranu Srbiju koja nema nikakve inicijative. Pa to možete da vidite i na sednicama vlade u kojima se podvikuje ministrima koji treba da grade svoj autoritet u čitavom jednom lancu važnih institucija kakve su zdravstvo, prosveta, privreda, financije. A kada vi nemate ljude od autoriteta da pokrenu te stvari i da grade sobstvenim autoritetom takvu vrstu organizacije države, šta onda možete da očekujete od lokalnih vlasti, od Vranja, Leskovca, Niša ili nadalje do drugih nivoa? Rekli ste da se u Skupštini sve češće zalažete za lokalne samouprave, konkretno misleći i na Niš, naravno. A sa pojedinim Nišlijama, kada ovako razgovaramo, možemo da čujemo da se i vama kao bivšem gradonačelniku, ali i Zoranu Živkoviću, koji je takođe bio na visokoj funkciji u gradu, često spočitava da ste sa prestankom mandata u Nišu zaboravili na Niš i na Nišlije i otišli u Beograd. Kako to komentariš? Pa da, to može da se čuje, naravno, posle 2004. godine i pokušaja da obezbedimo taj kontinuitet posle rasta, realnog rasta i velikog uspona grada, a ja sam ga ilustrovao nekim podacima. 2004. godine na izborima je pobedio Smiljko Kostić. Naravno da
u tom trenutku nosite i neku ličnu odgovornost, pa u političkom smislu dajete prostora i nekim drugima, tako da, da je i moje angažovanje bilo na nekom drugom nivou u želji da se otvori prostor i ka mlađim ljudima i novim ljudima koji će pokazati svoju kreativnost. Ja sam se negde 2008. godine vratio u politiku, politički život, u suštini vodio jedan sistem koji je i tada rastao i mislim da se upravo ta odgovornost prema jednom državnom sistemu pokazuje kroz odgovornost i pokazuje odgovornost i prema sopstvenom gradu. Ono što smo uradili u gradu Nišu kroz taj sistem u kome sam radio je nešto što pokazuje takođe brigu ne samo za Niš, nego i za ovaj najsiromašniji deo Srbije, i Leskovac, i Vranje, i okolinu, Pirot, ali u suštini mnogi to povezuju sa tim angažovanjem u tim nekim centralnim institucijama, s tim da je moja porodica ovde u Nišu i moja deca su završila ovde školu, u gimnaziji, moja supruga, tako da sam ja poslom praktično krenuo tamo, a mislim da je važno shvatiti i to. Da svako ko može da vrati bilo kakvu vrednost, da li on bio iz Brazila, bio iz Makedonije ili iz nekog drugog grada, iz Beograda, ako dođe u Niš kao trener u sportskom klubu, ako dođe kao dobar privrednik, ako pokrene sopstveni posao u Nišu, on je za mene najveći Nišlija i neko ko doprinosi svom gradu. E, tako i treba negovati tako ljudi. Slažem se. Vratimo se na angažovanje u parlamentu. Demokratska stranka je, čini se, najjača opozicija trenutno u Narodnoj skupštini Srbije, aktuelnoj vlasti. Međutim, i pored brojnih amandmana i pored izuzetnih diskusija, ovako da kažem, jedan moj lični utisak, retko šta se usvaja, retko ima, da kažem, sluha u vladajućoj većini za predloge uopšte opozicije, posebno demokratske stranke. Kakva je situacija, što se kaže, iza kamera? Kakva je saradnja sa ministrima? Kakva je saradnja sa kolegama poslanicima iz Srpske napredne stranke i koalicije koju ona okuplja? Pa prvo ovo važnije. O ličnim saradnjama mi možemo da govorimo i o ličnim utiscima i o ljudima sa kojima nemate nikakav lični problem. Ali, sa druge strane, sam način rada parlamenta i način usvajanja zakona je nešto što je vrlo indikativno i pokazuje namere ove vlasti da stvarno radi zajednički sa opozicijom i sa svim ljudima, ne opozicijom, nego sa građanima Srbije na nalaženju najboljih zakonskih rešenja. A to je i preduslov da se ta ponekad i dobra zakonska rešenja na pravi način implementiraju, jer će široki krug ljudi koji radi na tom i utiče na način na koji se to usvaja, ta zakonska rešenja shvatiti kao svoja, pa će samim tim i implementirati to na bolji i efikasniji način. Da skratim, svi zakoni su doneseni po hitnom postupku. Što znači imate jedan dan da iščitate 500 strana zakona, da date predloge amandmana u nekom zakonskom roku i da se pripremite i na jedan kvalitetan način diskutujete u tome. I kada budete spremni, kada uložite taj napor, naravno da se malo toga usvaja, usvojeno možda nekih 5 do 10 amandmana u toj seriji usvajanja zakona, ali je apsurdna i ta priča da vi usvajate zakon o rebalansu po hitnom postupku, zamislite hitni postupak da se u novembru mesecu usvaja rebalans budžeta, a to je bilo tako hitno, pa naravno da je apsurdna priča. Mislim da je iz tog pitanja vrlo važno reći i to način nastupa opozicije nije posao poslanika da radi samo u tom smislu u zakonodavnom delu, važan je i kontakt sa građanima, mislim da je važno i reći da je naš način i odgovor na ono što smo najžešće kritikovali u ovom rebalansu budžeta, a to je zakon o smanjenju i plata i penzija u Republici Srbiji, gde smo jasnim argumentima upozoravali i prethodnog ministra finansija Lazara Krstića, koji je doneo onaj zakon, takozvani o solidarnom porezu, i rekli da to neće doneti nikakvih efekata, i očigledno je da nije bilo nikakvih efekata. Sada imamo ogromnu rupu u budžetu sa manjim prihodima i sa 40 milijarda većim deficitom budžeta. Otišli smo na nekih 230 milijardi deficita i smo rekli smanjenje plata i penzija neće popraviti ekonomsko stanje u Srbiji, jer smanjenjem plata, smanjenjem agregatne tražnje, potrošnje, smanjuje se i potreba za proizvodnjom, za upošljavanjem ljudi, za novim radnim mestima. I to se jasno vidi u mnogim državama, pa je potvrda i izjava novo izabranog predsednika Evropske komisije, Jean-Claude Junckera, koji je rekao
da svi političari u Evropi koji misle da će samo restriktivnom štednjom i takvim potezima doprineti novim radnim mestima, zapošljavanju i rastu ekonomije, treba vrlo brzo da zaborave takvu vrstu politike. Zbog toga Demokratska stranka od sutra pokreće jednu akciju u kojoj će sakupljati potpise da bi uz partnerstvo i koaliciju sa građanima Srbije, koji se ne slažu sa ovakvim rešenjima, sakupila dovoljan broj potpisa, potrebno je 30.000 potpisa za ulazak zakona o ukidanju ovih zakona, o smanjenju plata i penzije, jer mislim da to nije pravedno. I to je jedan od načina na koji će i poslanici Demokratske stranke učestvovati u partnerstvu sa građanima u promeni loših zakona. Dakle, nije samo to pitanje nastupa u parlamentu i volje vlade ili vladajuće većine da prihvati naše predloge. Već se radi. Naš je cilj da napravimo interakciju i da otvorimo pravi dijalog sa građanima Srbije. I za kraj, poslednje pitanje, da budemo što koncizniji. Demokratska stranka je pretrpela poslednjih godina dosta podela. Nedavno je gospodin Pajtić izabran za predsednika stranke. Vi ste bili potpredsednik, sada ste na čelu izvršnog odbora. Kakva je situacija u toj stranci? Da li se, da kažemo, ona vraća na noge i kakvi su planovi? Pa, evo, rečom, od 2,5 godine svedoci smo jedne harange protiv svih demokrata u Srbiji. I sve demokrate su po definiciji bile krive za sve što se dešavalo u Srbiji. Mi smo zatrpani svakojakim podacima, događajima, dnevnim, od dronova, preko poseta jednog drugog premijera, preko velikih afera, vekovnih pljački, u optužbama, evo sada već bivših i ministra finansija i državnih sekretara u krađi podataka iz poreske uprave, a da se ne pominje koji je suštinski odgovoran. Odgovoran je predsednik vlade i vlada koja 2,5 godine nije ostavila nikakav rezultat. Jedini rezultat je svaliti svaku vrstu odgovornosti na Demokratsku stranku, pa je tako 70 ljudi iz Demokratske stranke privođeno, punilo je naslovne strane 2,5 godine, a za 55 njih nije niti podignuta nikakva optužnica, nisu uspeli da podignu nikakvu optužnicu. Ti ljudi su ostali na stubu srama, a da nije bilo nikakvih razloga za to, očigledno to pokazuje posle 2,5 godine. Naravno da to utiče na ljude, da to demotiviše neke ljude, ali je vrlo važno reći i to da se Demokratska stranka i ovim akcijama i svojim nastupom u javnosti, koliko god bila zatvorena ta medijska scena u Srbiji, vraća na velike vrata i ja sam siguran da ćemo kroz partnerstvo i jedan hrabar nastup u tom smislu, konsolidaciju stranke i u organizacijalnom smislu, napraviti iskorake i vratiti se u onaj period kada je Demokratska stranka mogla da odlučuje i da podsjetim još jednom, od 2000. godine, kada je Demokratska stranka nosila sa odgovornost u Srbiji, najveću odgovornost, izuzev perioda 2004. do 2008. nikada nisu smanjivane niti penzije, niti plate, nego je od onih 30 evra prosečne plate 2000. godine u oktobru mesecu, posle dolaska premijera Zorana Đinđića, plata rasla evo, do prosečnih 400 i nešto evra, to nije spektakularno, ali nikada nisu smanjivane niti plate, niti penzije, nego je bilo kontinuiranog rasta. Evo sada vidimo rezultat rada ove vlade i ove koalicije. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.